Ja, šta je ovo normalno? Ja. Ljudi, ja nisam normalan, a uvek nikad. Ja nikad nisam normalan. Ja sad kao, idem šetat psom. Ja idem šetat i sad počne neka kiša. Ne pada kiša, ali svako toliko osjetim kap da mi padne na glavu. Znači ovo nema nigdje. Dobrodošli u novi video. Prvo vi morate baciti like i subscribe i onda nastavljamo. Ja idem dok ovo bavi svoje nužde. Dok vi upite like i subscribe, onda ćemo nastaviti snimati. Ako ne upite like, onda nema više videa. Nema. Ja. Bajba. Ne. Bajba, får mor. Ljudi, meni strah. Ljudi, bacite like i subscribe. Još malo do 400. Ne znam na učenju. Idem ja tu da. Čekaj. A isto, još jedno, isto je blato. Pa ovo nema nigdje. Znači ja tu čizno moram šetat jer je blato. I ovo je blato. Blato. Još mi pada ova kiša na glavu. Znate, lagana kiša pada ko da je... Amo, trči! Ja nisam normalan, a baš nikad. Ako mene neko pita da li sam normalan, znate sami odgovor. Eto. Da ja ne govorim odgovor. Pišite u komentare šta misli. No! Ode, sve mi palo. Ne. Ananana, ode mi sve. Ananana. Joj, ljudi, ananas mi se jede sada. Ja. Ananas! Ljudi, prode neko. Neko ide. Mamo sakrit! Ok, ovo je bilo presmiješno. Gledajte ovo. Evo, ode mi sve. Ajde se, palit ćemo neko posto. Nadam se. Ajmo, uložem. Čekajte, ljudi, vidimo se da to imamo u nekoj većici, da mu malo damo da ga malo kad je dobar. Ali ja to snimam u džep jer mi je lakše raditi. Ljudi, ovo nije normalno. Ja sam lud kad nemam. Ja se okupam malo. Jamo dalje. Nema njega, gledajte di je on. Mama! Bajba Niko. Jesmo li završili? A bajba Niko. On je bajba Medo. Ko je Medo? No. Gledajte, sad ćemo mu dati ovo. No. Ajde, gdje sam? On je to, ne znam šta je govorio. A kaj je tu? Kaj je tu neka je pomirišeno? I kaj je tu? Neko bacija hranu? I kaj? Ajmo. Bajba Niko. Ne tamo, tu. Tu, lutu.
A idemo mi. Vidite šta se tu desilo, ovo sve popucalo. Cijeli put glova lupa. Idu sad ovo. Popucao put. Popucao put, ima lupa svaki. Gledajte. Lupa. Ma je lupa. Sjetio se bajba. Kako me pogleda. Kada pipa, gledajte ovo. Tu sam jedan dan išao bez snimanja. Ovo je bilo sve pod vodom, sve ovo. Gledajte, ovdje. Cijela čizma mi ušla. Ja! Dođi ovamo da te ja najujem. Jo, sad kad te ja... Da se ovdje ja ne tučem. Ja sam dobar. Se udari u glavu. Jo. Ajde. Na. Pa na. Na. Op, bra. Jo, ljudi, ja nisam normalna. Ja odlučim snimati video. Jo, kiša. Pa ja nikad u životu neću imat sreće. Ama baš nikad. Ajde! Ajmo! Krenula kiša. Ajmo, ne, ajde! Ajde, kiša! Ajmo, Nero! Evo, čuli ste ime, Nero, ajde! Ajde, Nero! Ajmo, Nero! Ajmo! Trči! Hoće vanjaki! Tu, ajmo, Nero! Sad razmišljam da li ići okolo ili ići doma. A ljudi. Na. Ajde, budi dobar, na. Ćemo nastaviti, može. Prestav, ajmo nazad. Ajmo nastaviti. Džaba ne pravi paniku bez veza. Neka lagana kišica počela. Nije to ništa. Da je baš krenuo reći dobru vijest. Počne kiša. Dobra vijest je to. Me zapratite na Instagram. Ajde! Morate me zapratiti na Instagram, jer tamo ću prvo objaviti sliku šta je moje novo vozilo. Ako znate, pišite u komentare da drugi saznaju. Ako ne znate, onda čekajte. Ajde! Na! Sad kad sam rekao gotovo. Bravo! Eto, malo nije. Ja govorim. Ja rekao da počinje kiša. Svako toliko nešto padne. I počne lagano, ništa. A ja gledam prije da li dolazi, ne dolazi. Onda... Ljudi, danas se ne ide, danas su lovci, kampijka, da me neko pukne od lovaca. Ne ide, ja je ljudi. Ja, možemo još ušetnuti, šta? Počne kiša, znači kiša.
Sad nema nigdje. Tu, ne, tu. Tu, ne tamo. Evo razloga zašto sam bježala naglo za doma. Kad sam vidio da počinje kiša, ja sam se sad naglo prestrašio. Jer da je počeo lagano, ja se jako prestrašio, ne bi počelo jako, jer da počinje jako, ovaj se boji kiše i kad grmi on se najviše boji. Znači ono kad je tamo gdje on ima kućicu, tamo kad počne kiša i grmi, on ide u kućicu i ne izađe dok ne prestane padati grmi. I još kad dođe sunce, on ne izađe jedno 10-15 minuta. Jedno kad sam ja tamo zadnje. I zato sam počeo bježati da mi, ako počne jako, onda da neću moći dovući doma jer je težak. A isto, on bi se sakrio pod neko stablo, bi došao kod mene i onda ne bi nikako mogao i krenuti. Ja bi krenula, a on ne znam, sad on bi poludio, vjerojatno kod mene bi počeo cvirati. I toga sam se prestrašio. Na. Eto ti. Ajde. Eto sam se ja ljudi jako prestrašio. Da mi je počela kiša jaka, ne znam i kako bi došao doma. Zato sam počeo trčati da ako počinje jako, sam ja požurio da čim prije. Jer smo bili bliže nego sad. Ne, sad nije isto kukuruz. Idemo tu unutra, čim idemo na cestu pa da Zlatnicu. Na! Mislim, doće on na cesti, dobar je on. Samo pa ludi. Da nekog vidi, pa će biti tek banane. Neće niš, samo će pomirisati, ali se bojim. Jedan dan mislim mi neko došao i mi išao pomirisati tamo ljude. Ja sam ga zvao 2-3 puta i došao toga. On tjera ptice ko lovac. Jo, ja skrižam po ovome. Ja mrzim tu, jo, ne ide. Tu blizu čeka, još da me neko vidi, da me pukne sa puškom njega i mene još. To je bilo lijepo. Jo. Jo. Tu, ne tamo, tu. Jo, ovaj video je glup tako. Bacite like i subscribe. Eto, da vam neke pute ne bude samo zanimljivi videi. Da neke pute snimim šta je sve, kako inače izgleda video. Samo ja stavim najzanimljivije. Apet kiš. Neću bježat. Jer smo blizu. Baš me briga. Blizu smo i neće biti nam ništa. Meni biti. Ajmo, ne tamo. Tu. Ne tamo, tu. Na. Gledajte sad. Na. Ja idem on kako će. Neo! A pada lagano kiša. Ja ovo blato ušao tu dole. Ajde! Neo!
vidite se. No. To je. Bra. Nemam više. Džaba sam trčao, čao ljudi.